Marko, samo da kažem ja, u igri koju ti tražiš pas, u kojoj tražiš da se igra brzo, da se teren savladava na takav način, ako protivnik postavi dva bloka ovako kako je postavio, a tvoji u prvom poluvremenu naprave mnogo grešaka baš u pas igri, onda to izgleda ovako kako je izgledalo u prvom poluvremenu, uz napomenu da je bilo, ajde da tako kažem, moram, grešaka kod golova, da su tvoji igrači sami to završili. A pre svega mislim da da smo mi slabušli u utakmicu, to je tako suština. Mentalno pre svega, počeo od prvog minuta i prve lopte koje je golman, ne kod gola, nego i pre toga bez veze reagovao, ali da ne detaljišemo od igrača, da igrača generalno pristup je bio nedovoljno dobar. Možda i razmišljajući da je car Konstantin jedan rang ispod nas, pa da ćemo neke stvari sami raditi. Ono što je njihova ekipa u prvom poluvremenu radila odlično jeste da se jako kompaktno i dobro branilo i organizovano, a mi imali taj spori protok lopti, slaba rešenja, malo nestrpljivo. Onda smo brzo i dobili ta dva gola i onda se uvukla nervoza, što je sasvim logično. Drugo poluvreme dosta onako drugačija slika, brzo smo vratili rezultat, imali još dosta šansi, izjednačili, dali šansu svim igračima i eto, generalno negde popravili utisak iz prvog poluvremena, ali kažem, pre svega mislim da na mentalnom planu nismo baš bili dovoljno dobri da bi ovu utakmicu radili onako kako je, a to ne sme se dešava, neko sam imao poluvremeno, da ne smemo da rangiramo protivnike i da ako dođe timo koji je iz prve lige, ne može da nas motiviše, isto tako mora da nas motiviše i ekipa koja je iz nižeg ranga takmičenja. Dobro, svesni smo da Car Konstantin nije mogao da pokrene tvoje igrače u prvom poluvremenu, ali s druge strane korisno je što ćeš koristiti ovo kao dobru opomenu da kažeš igračima da se skrene pažnju, da se neke stvari moraju popraviti u prvenstvu. Apsolutno, pre svega ta igra koja je u zadnjoj trećini terena koja je nedovoljno bila dobra i što se tiče kombinatorike, što se tiče tehničkih nekih detalja, što se tiče nekih stvari. Mnogo grešaka u pasu. Da, pa i u pasu i u donošenju nekih rešenja ovde kad se dođe u završnu trećinu. Imali smo neke situacije u 3-2 ulazak u 16, da ne uspemo čak ni da šutnemo, a ne nešto da to su ozbiljne šanse, to mora da se realizuje. Kao i ovi sad neki ulazci tu, to su stvari koje moraju da budu bolje. Neki nivo tih igrača i neki njihov kvalitet je takav kakav jeste i mi sve to znamo, ali mislim da za ovaj nivo imamo neku mogućnost da imamo kvalitet da to mogu i moraju da reše, pogotovo u ovakvim uslovima na ovakvom terenu. Nešto može i da na prethodnim utakmicama da bude podloga takva kakva je bila kad igramo na nekim drugim terenima, ali ovde jednostavno to moraju da rešavaju brže i bolje. Nismo to radili, ali eto, imamo još 5-6 dana, 7 u stvari do takmičenja, pa nadam se da ćemo normalno drugačijim pristupom i boljem prilasku obavezama biti neuporedivo bolje. Kad se igra za bodove, bit će drugačije. Mora biti drugačije. Hvala.